Veliki pozdrav svima. Evo, već se nalazimo negde blizu kraja prve dekade februara meseca i shvatila sam da još nismo pričali o energiji koja pokriva mesec februar. Tako da, ovo je čini mi se negde najkasnije kako pokrivam tu neku temu, generalno kako osjećam da energija nekog meseca nam daje tu neku pozadinsku ili neku osnovnu energiju sa kojom raspolažem. Pozdrav svima koji sada se priključite. Pozdrav, pozdrav Ljubinka sine. Razlog svemu ovome jeste da svi mi prolazimo kroz neke različite faze. Hello Jennifer! Prolazimo kroz različite faze, kroz različite stadijume, kroz sve faze. I onda se nekako poklope mnoge stvari koje nekad nas ubrzavaju, nekad nam daju perspektivu, ali ne daju dovoljno prostora, nekad je manjak vremena, nekad previše ideja, nekada svakakve kombinacije. Tako da, ono što nisam želala da izlazim sa ovom temom, baš zbog toga što sam čekala da se ja uskladim nekako sa tim šta su to neke osnovne energije za sve nas, a ne da pozdravi Ivančice, ne da onako možda ishitreno iznosim nešto, jer trenutno i moj život se odvija na određen način koji nisam u prvom trenutku dovoljno razumela, pa sam želela da se prepustim malo i tom nekom ličnom iskustvu, a i onom nečemu što dolazi od strane drugih ljudi. 11 vas je trenutno i to me raduje. Tako da, ono što mi je žao što, eto, prošlo je malo vremena, da nisam onako nekim svojim ustaljenim tokom kako radim live-ove, nisam ih radila i baš zbog toga što sam htjela malo da se odvojim od svega i da procesuiram te neke stvari kroz sebe, iako negde astrološki meni stoje prvih ovih 10 dana dok je Merkur još uvek u vodoliji, da je to fenomenalno. Jeste s jedne strane, ali s druge strane pratimo tu neku energiju da mnogo toga u tom procesu našeg kreiranja prevazilazimo neka ograničenja, međutim, s druge strane, dolazi i ono nešto što ne primećujemo kao ograničenje u tom smislu, već nekako i sudarimo se s nekim stvarima, pa nas malo izbaci iz ritma. Kaže Milica, čitala sam da energija februara čisti sve nepotrebne karmičke odnose, veze, tegobe i izlaze na površinu i neki stari programi se brišu. To se dešava i kod mene, da li je to sve ok, poljubac? Bravo Milice i drago mi je što si ti to... Samo da vidim, Jennifer kaže, hello, I'm not able to hear the audio. Da li svi ostali čujete dobro ili imate problema da pratite? I'm asking Jennifer, the rest of people, are they hear audio? And I'm waiting for response. Molim vas, samo mi napišite da li sve dobro čujete, jer... Eto, Jennifer, možda je nešto kod nje, tako da ne znam šta je. Nadam se da me dobro čujete. I nadam se da će neko odgovoriti. Senkica kaže, čujemo. Jennifer, that's in your connection. Everybody else. Ok, Jelka, pozdrav! Ok, čujete. Kaže Kate Naumovska, we hear.
Ok, drago mi je. Evo ovako. Drago mi je što je Milica pomenula baš ovaj deo koji jeste karmički i baš kao što sam vam rekla. Trenutno, sada je otvoreno ove nedelje konkretno ta neka energija koja zaista nama omogućava da u toku tog nekog konkretnog kreiranja, rada, stvaranja, istraživanja, ulaganja sebe u nešto, tokom tog nekog rada da negde otpuštamo neke stvari i da prevazilazimo ih onako shvatajući da ovaj deo tog nekog procesa rada, tog nečeg novog što radimo, podrazumeva i te neke stvari koje mi malo inoviramo ili puštamo sebi da negde se pružimo malo više. Međutim, ono što zaista, ono nešto što jako, jako, jako mi dolazi i to sam čekala da dođe potvrda, onako, i ja još uvek spadam u onu grupu ljudi koja koliko god da verujem u ono što mi dođe i zaista kažem po tom nekom osjećaju koji sam već toliko puta osetila i za koji znam da uvek daje potvrdu da to jeste i rezonuje sa istinom. Ipak kad dođe nešto što mi deluje previše dobro, čekam da dođe potvrda. Jer kao da nije to ipak deo moje mašte ili onog nekog nečeg što svi bismo mi priželjkivali onu neku najidealnu, idealniju varijantu bilo čega. Oh no, Jennifer, I'm not reading cards today. I'm talking about energy of February. So I'm sorry. If you can feel the energy, if you want to stay with us, just to be a part of this collective. Kaže, Milice, zapravo ja osjećam taj proces, a inače ću ti poslati u inbox taj proces koji mi se dešava, ali je okej da se kaže, zahvalna sam zaista. I svima se dopada moja promena. Crvenu boju nosim, a svima se... A, videla sam ta neke slikice i nov styling i crvena boja. Ono što sam zapravo dobila jeste da naredne 2 do 3 nedelje, pa 3 nedelje, su one gde je nama omogućeno zaista da napravimo u tom nekom procesu našeg ličnog uzdizanja, našeg uopšte uzdizanja, našeg bića, naše svesti veoma visoko, odnosno da napravimo, kako bi moglo da se kaže, i taj neki kvantni skok. Na osnovu svega onog nečeg što smo do sada već odradili, znamo kako nam je bilo 2018. godina. I svi oni, a mnogi ljudi zaista jesu veoma posvećeno i veoma dosledno i veoma disciplinovano. Ajde manje više neki spretno, neki nespretno, ali su bili posvećeni tome da iako nešto u nekom trenutku bude malo nespretnije ili neuspe iz prve, zaista su tragali za tim nekim načinima. Stvarno, ja sam toliko zahvalna jer sa toliko ljudi sam ili smo radili zajedno, ili sam eto se srela sa njima da su mi ispričali neka svoja iskustva. Tako da znam da ima jako puno ljudi i verujem da među svima vama prepoznaćete se da zaista u nekom prethodnom periodu jeste baš na tim nekim svojim delovima koji nisu usklađeni sa onim što želite, gde vidite da nije funkcionalno. Koliko god da ste bili u mogućnosti da ste radili na tome, da jednostavno, šta god da je bilo u pitanju, otpuštanje, usklađivanje sa nekim željama, svoje lično neko prepoznavanje, povezivanje sa nekim delovima sebe. Zaista, onoliko koliko ste i kako ste radili, istovremeno, ono nešto što na neki svoj čudan način sam videla i predstavljeno mi je da je vaše više ja popločavalo
istovremeno kako ste vi odavde sebe pokušavali da sa sebe skinete tu neku težinu koju ste nosili i prepoznavali kao neki prtljak koji vam više ne treba za ostatak puta, tako je vaše više ja popločavalo nešto što je meni predstavljeno kao ona brza traka na autoputu u tom nekom vašem uzdizanju ili možda ona brze pruge. Znate, ono, na trasa brze pruge. Bukvalno je i potpuno čista. I ta putanja je potpuno čista. Znači, nemate u 2 do 3 nedelje naredne. Nemate nikakve blokade. Nemate prepreke koje biste preskakali. Nemate nikakvo opterećenje koje biste morali da negde na o ruk da sklanjate ili nešto sa čime biste lupali mnogo glavu. Međutim, ako osetite bilo šta što je neprijatnost na putu, neprijatnost nije prava reč, ako osetite da dođe do nečega što biste nazvali i mogli jasno da poredite sa nečim iz prethodnih iskustava kao nešto što vas ili omalovažava ili povlači nazad ili vas vraća u onaj neki reaktivni mod, gde zaista osjećate da morate da reagujete, gde ste izazvani. Ne bi bilo čudno, jer još uvek koliko god i ko god od nas, ovde ne izuzimam ni sebe, niti možda mnoge koji su i mnogo više iznad mene, da bi u ovom periodu moglo da dođe i do takvih par situacija i par nekih tema gde bi moglo da se vidi da je negde možda nešto napad ili direktno usmereno na bukvalno tu neku putanju kojom idemo. I da vidimo da to baš negde dodiruje nas na tom putu. Jer još uvek postoje delovi nas koji nisu maturirali. A da bismo izašli na tu neku veliku maturu, moramo da pokažemo zrelost. Tako da sve to nešto što osjećamo da malo boli, ili još uvek privlačimo te neke toksične ljude, ili održavamo, čak što sa dobrim i plemenitim ljudima, određeni odnos koji nije doživeo tu neku transformaciju, nego je još uvek možda međusobna zavisnost na osnovu nečega, iskorišćavamo jedni druge, ili zaista povlačite neke fraktale niže svesti koji zaista sada moraju da se pokažu na način da ne pripadaju vama kao nekome ko treba da završi tu veliku maturu. Tako da je to jedan stepen zrelosti. Da bi negde pojednostavila sve ovo, jer široka je oblast, zato ja kažem možda malo opširnije govorim da bi ljudi mogli sebe da prepoznaju tim nekim stvarima. Nekako ako iznesem jedan primer, onda ljudi se vezuju samo za taj primer. I moram samo da sklonim, vidim neko je poslao neku poruku. Šta god da vam dođe kritika prema vama, tu je samo da prepoznate da ona dolazi da biste ili shvatili da to jeste ta toksična osoba sa kojom već vidite da ili više nemate energije ili više nije vredno da dajete sebe na način da jednostavno tu izgladite bilo šta ili jednostavno prepoznajete da taj jedan određen odnos unosi vama taj disbalans i ne podržava vas dalje na vašem putu. Ili čak šta prepoznajete da vi koliko god jeste plemeniti, jeste dobri u celoj ovoj priči, možda vi sputavate tu osobu na neki način u njenom toku daljeg rasta. Ovde zaista se traži malo širine i otvorenosti i srca i uma. Da bismo mogli zaista te možda sada već onako suptilne stvari da postavimo na svoje mesto,
Ali ono što je osnovno, ovo sve zaista, možda će nekima biti manje bolno, ali ja mislim da bar ćemo svi jednu stvar doživjeti negde koja će nas onako malo više zaboleti. I vezujem se negde za kritiku, kao kritiku, jer znate, kad idemo novom putanjem i mi nismo dovoljno sigurni i nemamo pojma da li to nešto što radimo je baš dobro, šta god da nam dođe kao neka kritika, vraća nas unazad. I tu negde vam zbog toga skrećem pažnju da šta god da je nešto što vas poziva na reakciju, svako angažovanje sada, jer je putanja ono što više puta sam zaista onako čekala sam da više puta dođe, putanja je potpuno čista pred nama. Apsolutno, samo da se ne vezujemo, da se ne angažujemo ni u jednu takvu neku situaciju za koju već vidimo da je neki scenarijo koji jeste negde u nekom obliku već proživljen. Zato kažem, ako dođe neka kritika, bilo da li je, da je u pitanju direktna komunikacija sa nekim, ili ajde na društvenim mrežama, nečiji komentar, nečija sugestija, uvreda, omalovažavanje, šta god. Nemojte samo da se angažujete. Jednostavno, nemojte sebi da dozvolite sada da na osnovu nečega što vidite da možda imate i kao konstruktivan odgovor na to, samo nemojte da se angažujete i da se dajete. Time kontaminirate svoje polje. Narušavate svoje polje onako kao da posipate biberom svoju auru i ostavljate prazne one neka polja kroz koje otiče vaša energija ili do vas dopire ono nešto što vam ne treba. To je nešto ono kao neka slikovita priča koju sam pokušala da vam prenesem u tom obliku. Sve ovo je zaista da naučimo da ovo nije nešto što može više da nas ugrozi, da ne možemo da pređemo na viši stepen. Samo da shvatimo da mi već posjedujemo jako integrisanu tu neku višu vibraciju. Zaista govorim ovde o onima svima koji su veoma posvećeno radili sa svim nekim pitanjima sebe koji baš nisu bili u skladu sa onim. I vidimo gde su bile i naše navike i neka uverenja. Senkice energija februara, kao što sam napisala i u objavi. Pričamo o energiji februara meseca. Zaista već posjeduju. Koliko su se srodili, koliko da ste se srodili sa tom višom vibracijom ili ne, znajte da je imate. Ali dozvolite sad da vam ona pokaže da ste sposobni da ostanete u toj višoj vibraciji. Čak i kad dođu te neke stari modeli nekog, neke iritacije, nečije komentara, nečije, ne znam, uvrede, šta god. Jer sve dok ostajete verni tom nekom putu na kome ste i ono što osjećate da je sada potrebno, to je jedini parametar koji svi imamo. Jedini parametar. Apsolutno. Niko od nas sada nema. Biljana kaže, treba da idem, puno pozdrava, odslušat ću kasnije. Okej, Biljana. To je jedini parametar koji imamo, ono što sad osjećamo da zaista jeste za nas i jeste tu da bismo pratili. I ako i mi ne znamo tačno na koji način to treba, znamo da treba da pratimo, ne znamo tačno svaki detalj svakog koraka. Jer šta god da vam dođe sa strane, kako mogu ti ljudi da znaju bilo šta o vama, da li to što radite jeste deo vaše najuzvišenije misije koju ste došli da uradite. I naravno, čak i ako vide iz svoje perspektive, kako god da vide, ako njihov predlog nije nešto što će vama da bude podsticajno,
dobro se zapitajte da li vaše još dodatno angažovanje da trošite svoju energiju je pametno. Ovdje je negdje ono pauziranje sveti trenutak. Da pauzirate samo sebe u tom trenutku i svesno birate da pronađete najuzvišeniju tačku u vaše vibracije. Da pronađete sebe kao onu najlepšu verziju koju želite ikada da budete. Ako svesno u tom trenutku, u toj deliću trenutka sebe zadržite, da ne odreagujete i samo pomislite šta bi moje više ja uradilo. Koliko ja želim da se uzdignem iznad svega ovog. Znajte da će vam doći ono nešto na osnovu čega ćete razuman izbor da napravite. Ne izostaje. Ne izostaje. Jer zaista, ako se na bilo koji način angažujete, čak da pokušavate da negde objašnjavate ili da negde uskladite, da stišate situaciju, samo ćete narušavati sebe. A pogotovo ako se angažujete u tom da uđete u raspravu. Mnogi ljudi su već na nivou čak šta i da mogu da uđu u bilo kakvu takvu konverzaciju i za kratko vreme, za 5 minuta, neki sat vremena, korišćenjem, ne znam, afirmacija, različitih alata, mudri, molitvi svojih unutrašnjih nekih bilo kakvih procesa i tehnika koje su za njih uspešne, će se brzo vratiti. Međutim, znajte da mnogima su potrebne nedelje. Zato je, kažem, vraćate sebe unazad i propuštate ovaj period kada zaista sve vam je otvoreno da doživite mnogo lep uspon, onakav kakav nije nam bio moguć do sad. I to dugo, dugo, dugo. Pogotovo da pomislimo da cijela prošla godina, šta god da smo počeli, nešto nas vraćalo unazad. I stalno smo se vraćali u neko samoposmatranje i samo ispitivanje, koje nekako nikako nije bilo baš prijatno. Koliko god da smo dolazili svaki put sa nečim, aha, u tome je bio problem, ali onda neđe nešto novo, ja, šta je sljedeće? Znači, odavno nam nije bilo da može da idemo zaista jednim lepom putanjom gdje nas sve podržava. A pogotovo sad, ja kažem, kada se bavimo još uvijek stvarima za koje nismo baš mnogo sigurni da li to radimo. Sad više nije pitanje da li je to za nas, nego da li radimo baš ispravno i dokle traje ta neka naša putanja kojom, ne znam, negdje sebe ulažem. Zato kažem, 1 do 2 svesna udaha sa pitanjima šta bi moje više ja u ovom trenutku uradilo ili koliko želim da se uzdignem iznad ove situacije, zaista će vam omogućiti da promenite percepciju. Onog trenutka kad promenite percepciju, menjate dimenziju. A onda počinje da se menja i vaš svet. Mislim na vaš unutrašnji svet koji više ne želi. Jednostavno, distancira se, odvoji se na toliku razdaljinu od te neke situacije, dešavanja, reči koje su upućene, od energije te osobe, da jednostavno nema nikakvu potrebu više da ima ili validaciju toga da li je ispravno ili nije. Jednostavno, toliko je daleko od te priče da raspolažete potpuno svojom energijom da možete da nastavite svojim putanjem. To je jedan deo te neke priče. Ono dalje kakvog je sadržaj energija mjeseca februara jeste da koliko god je januar bio negde mjesec gdje smo još uvijek bili negde u sebi, još uvijek je mnogo toga izlazilo,
kao da onako se kuvalo u nama, nešto je previralo, nešto otpadalo, nešto, još uvijek je bilo tu i nekog čišćenja, otpuštanja, introspekcije i tog nekog našeg ličnog poređenja. Mnogo toga nam je došlo novog, na osnovu čega smo odmeravali sebe, koliko nešto može, koliko nešto bi moglo još da se uradi, da se uključi. Ali mnogo toga je bilo na tom nekom otpuštanju ili čišćenju ili koji god termin da koristite, koji je u nama stvarao jedan, čistio jedan prostor u kome kao u jednom trenutku da je ostala neka određena praznina. Mnogo je lepo kad imamo prazan prostor u sebi. Znate, ona praznina nas čini laganijim, rasterećenijim, lakše, dublje dišemo. Međutim, ta praznina jedino kome smeta je našem umu, koji uvek se plaši da se ništa ne dešava ili da je nešto prazno. On bi odmah to da popuni. Onda kao šta mi trebi, šta mi, nešto mi fali, nešto mi fali. Ja nisam kompletan, ja nisam ceo. Iako drugi deo našeg bića je znao da nam je potrebna ta praznina da bismo sa tom novom idejom, inspiracijom ili već negde formiranim nekom vizijom onog nečeg što već vidimo da možemo negde da stvaramo, da nju negde širimo, u stvari mi da se širimo s njom na način da počnemo da to negde i kreiramo. Eto, ja kažem, ako niste dopustili vašem umu da vas ubedi i da vas uvede u tu neku priču da vam nešto fali, onda ste zaista na fenomenalnom mestu da iz one energije meseca januara, koja je bila neka pokretna meditacija, meditacija u pokretu, da zaista zakoračite u ovaj deo gde počinjete da to kreirate, da prve te neke forme vašeg kreativnog procesa počnu da zauzimaju svoje mesto. Bez obzira koliko su to možda sada tek počeci, tek vaše možda otvaranje sa tim šta je to ono što se novo stvara u vama i što biste vi želeli novo da stvarate u svom životu, kažem, onda ste na dobrom putu. Međutim, za mnoge vidim da je ako su dopustili svom umu, onda su oživeli sve ono nešto što su stare priče da su u nekom pogledu nedovoljno. Ili nedovoljno edukovani, nedovoljno spremni, nedovoljno, ne znam, možda neke tehnološke opreme imaju za to, možda nedovoljno ljudi koji bi radili za njih ili šta god. Sve se to sad probudilo. A i to je deo one priče koju stvari želi da je prevaziđete. Jer sve kako nastavite da radite na sebi, sa sobom, shvatate, u stvari dovoljno ste već radili sa sobom da ste otkrivali i neke stvari koje niste primećivali ranije da imaju određene vrednosti. I to je taj nastavak priče. Kako se javlja to nešto da nije dovoljno vama? Samo se setite da nešto što ste ranije možda smatrali da je vaša mana, odjednom kada ste sagledali sa tog aspekta da možda i to nije tolika mana, jer vidite da neki ljudi sa takvim osobinama ne vide da je to njihova mana, a nije nešto što je, ne znam, nedolično ili nemoralno ili šta god, već samo ste vi sebe videli da sa tim nekim delom sebe
to ne ide u skladu sa vama. A u stvari kad uključite u vašu cjelinu i jasno iznesete to, onda ste primijetili da mnogi ljudi cene i poštuju što vi to iznosite, jer je njima, jer u stvari tada ste kompletni. Tako da kažem, samo još nešto niste u sebi na taj način ispoštovali da pustite da vam se pokaže i zbog toga još uvijek vidite da nešto u vašem svijetu nije dovoljno da biste sa tim stupili u te neke prve korake kreiranja. To je naravno i u najvećoj meri vezano i sa tim nekim samopouzdanjem i svojim ličnim istupanjem sa tom istinom koju nosite u sebi. Mi ljudi zaista imamo taj osjećaj ograničenosti i vidimo ograničenja. Naša telesna ograničenja, ograničenje svijeta, ograničenja onog nečeg što možemo da uradimo svojom fizikalnošću. I to je sasvim u redu. Nama su te sve granice još uvijek i potrebne. Ali sve ono nešto što sada stvaramo, radimo, sa čim se mi budimo malo više, šire i dublje, da postoji u nama, je u stvari deo našeg duha koji želi da nam pokaže da je to oduvek bilo u nama. I što više se budemo zbližavali i dopuštali bliskost sa našim duhom, shvatit ćemo da zaista onaj postulat koji je možda ko zna koliko puta ponovljen, pa deluje onako već izvikan, da mi jesmo duša koja je odabrala da ima iskustvo sa ovim telom i umom. I da mi jesmo na prvom mestu duša koja ima telesno iskustvo. Onda bismo shvatili i tek tada kada uđemo potpuno u takav jedan osjećaj i da je ovo samo zaista iskustvo jedne uloge koju je duša odabrala da ima, ćemo shvatiti da sve to što je duh donao, to oduvek imamo i oduvek nam pripada. I da je duša odabrala baš pravu kombinaciju svega ovog ostalog, jer baš taj sklop odgovara za ovu priču koju želi da proživi. I duh vodi pravim iskustvima da bismo mi prepoznali da već imamo sve ono što nam je potrebno i sve talente i darove i intelektualni nivo i fizičke sposobnosti i emotivno smo spremni da zakoračimo u to. Čak i ako nemamo određen stepen neke veštine, duh nas uvek vodi pravim putem koji je za nas najbezbedniji da bismo mogli da u nekoj tački budućnosti budemo potpuno opremljeni i da zasijamo tom nekom svojom svetlošću. Ali sve dok budemo sebe oslobađali bilo kakvog ograničenja koje znači da nismo dovoljno. To su ta ograničenja koja ovdje skidamo. Jedina. Sve ono što mislimo da nas ograničava u tome da nismo dovoljno sposobni po nekom osnovu da prođemo kroz ovo iskustvo i ostvarimo ono za što sad već zaista znamo da tu je, ne može više da se zadrži samo u nama. I da je to negdje jedino. Ovdje je pitanje materijalnog. Možda nisam u tu priču dovoljno duboko ušla. Ili nisam možda dovoljno dobro razumela taj neki deo poruke koja je došla. Ajde samo da vidim, nešto ste svašta pisali umeđu vremenu, da ne bude posle, ne mogu do kraja da pročitam. Ovako. Katena Muska, ja se osjećam predivno posle nekog vremena, sva sijam i ima puno energije. Bravo, Kate! Milica, ljubim te puno, draga, grlim jako i rado bih te slušala, ali obaveze po stanu su tu, grlim, hvala. Ok, Milice.
Kaže Biljana Branković, ja sam izazvana, ali sam reagovala na fin način, mada shvatam da je moja koleginica u ulozi žrtve u stvari na neki način moje ogledalo. Na nama je zaista da postavimo to nešto iz koje percepcije gledamo. To da li ćemo čak šta da vidimo i žrtvu i u nekome i sve ostalo, svako ovde prolazi sad kroz svoje neophodno iskustvo. Iako svako bude sada držao samo sebe, da nikako ne procenjujete onu drugu osobu, drugu stranu, vremenske uslove, vesti, samo ih ne procenjujete. I samo pratite da li meni ovo treba ili ne. Neću se angažiti. Jednostavno neću više sebe da dajem na onaj isti način za koji znam kako se milijardu puta do sad završi. Tako što se nerviram i trošim svoju energiju, trošim svoje vreme koje bi moglo mnogo lepše i mnogo bolje da upotrebim. Ni ovde ni sad onako, ako je neka osoba koja je vama draga, vredna u vašem životu, nije ni to sad skinuti iz dnevnog reda, onako precrtam te samo. Ali samo nemojte da gledate žrtvu u njoj ili da okrivljujete, da već jednostavno mi ne shvatamo koliko, to je ona poznata rečenica Venn Dyera. Kada promenite način na koji gledate stvari, onda tada te stvari menjaju način na koji izgledi. Nije to instant proces uopšte, ali mi smo u velikoj meri učitelji svih onih ljudi oko nas kako želimo da se ponašaju prema nama. I kao što kaže Biljana, ja sam izazvana, ali sam reagovala na fin način. Znači, postoji uvek onaj neki način na koji će da kažete, a šta, ovo ne vodi nikud. Čemu više ovakve priče, zašto takav način? Razumete? Ja kažem, postoje ljudi koji će možda i da reaguju, i da možda podignu ton, i da koriste možda rečnik, ako vide da zaista ta situacija prevazilazi. Ali su, na primjer, to ljudi koji to rade samo zato. Znate, ono stara, ono ko udariš nekom dva šamara, on se protresi, probudi se, kao ono, wow, šta se desilo? Malte ne, ono, tek onda se osvesti. E to je ono negde gde sa nekim ljudima, možda u nekim situacijama kad je bukvalno ono drama koja nema veze ni sa čim, te ćete možda da odreagujete onako u trenutku eksplozivno, ali ne napadački. Gde ćete možda tek onda da nekog trgnete. Ali, kažem, to je zaista za one koji znaju da mogu sebe veoma brzo da spuste i da to ne kulminira dalje. Ali, kažem, uvek pokazujete svojim primjerom da vi poštujete sebe, svoj mir, i da jednostavno niko nema pravo da zalazi u vaš mir. Koliko god da je nešto možda urgentno, koliko god da je nešto strašno njima, tako da kažem, to je nešto što od ovog trenutka učite te druge ljude da vas poštuju na jedan određen način. Jer vi poštujete njih. Znam da sad nisi u stanju mira, znam da tebe nešto sad optereće, u redu saslušat ću, ali nemoj da napadaš mene. Da vidim. Hvala, Dragana. Tako, Dragana Sanja, danas sam bila toliko u teškoj energiji. Cijeli dan šaljem ljubavi svojim emocijama. Jeste, ovo jeste emotivan proces. U stvari, sve dok nam severni mesečev čvor bude u raku,
taj proces emotivnog sazrevanja će trajati. Ali kažem, kad zaista negde, ovo je taj neki period gde vidimo kako da svoje emocije najlakše prepoznamo, da ih vratimo i zadržimo u tom nekom, to jest naše reakcije zadržimo u balansu i da prepoznamo da onda lakše procesuiramo emocije. Znate, kad zadržite i nema reakcije, ono što dolazi do vas, to doslovno izgleda kao da progutate sve ono što je došlo do vas. Svesno progutate. Kada ono kaže kao progutaš knedlu. Baš tako progutate. I onda sledi to procesuiranje. Ali onaj ko svesno se upustio to, uvek je podržan nekim energijama koje zaista ga usmeravaju i na pravi način drže taj prostor u njemu da bude nekako zaštićen u tom procesu, da ne naruši ostalo nešto i da ga na pravi način formira u tu jednu osobu koja je svesno odlučila da želi da bude nešto više od onog što je do tada. Znajte da svesne odluke, svesni izbori su ono nešto što pokazuje stepen naše zrelosti, da želimo da budemo potpuno povezani u svim našim nivoima postojanja i u našoj svesti. Koliko god da možda ne znamo ni koji nivo je svesti, ni šta s čim ide, šta ne ide, šta u kom trenutku se negde otvorilo, zatvorilo, samo kad svesno želimo da idemo uzlaznom linijom, nema onog nečeg što može da nas baca baš onako o zidove i da nas lupa na sve strane. Može da nam dođe nešto što nam nije jasno sad čemu to, ali ja biram da bude malo više nego što sam bio pre 5 minuta ili pre 5 godina. E, to je to. E, onda kažem, taj emotivni prostor bude tu i ranjivosti, osvestimo mi svakakve neke gluposti koje isplivaju, ali taj proces drugačije teče. Nije onako sa onim nečim gde ćemo sebe da vidimo i kao krivca i jadnog i ne zaslužujem i slično. Dobro, niste više nešto pisali. Što se tiče onog nekog materijalnog dela, pitanje izobilja u velikoj meri takođe će u februaru biti nešto što ćemo posmatrati iz jednog određenog ugla. Ono što želim da vam skrenem pažnju, obratite pažnju, negde, ajde sad u ovom trenutku recite sebi, ajde neki deo mene neka bude uključen stalno i da prati sve ono nešto sa čim se srećem, jer u jednom trenutku će vam se učiniti neke stvari možda kojima ste možda stalno okruženi, ili koje znate kako izgledaju, nisu možda deo vašeg stalnog okruženja, ali znate, na primjer, kako izgleda ljubičica, znate kako izgleda visi baba. Sad to mi je prvo cveće kao ono koje dolazi nama tu nešto u tom nekom periodu i moguće je da se sretnete s njim. Odjedno vam to izgleda mnogo lepše i da odiše sa toliko više lepote neke. Onako vama znači, na način da kao da ste i vi bogatiji sa tim nekim iskustvom, tim trenutkom prepoznavanja neke veće lepote. Za koju znate, Bože, svake godine vidim ljubičice i visi babe i ne znam, mislim, oblak takav i ovakva svanjavanja ili zalaske sunca. Dajem vam banalne primere, možda će to biti, ne znam, baka i deka koji se drže za ruke, što će vam, od čega će vam krenuti suze na oči od ganuća. Ali kažem, to neko, prepoznaćete nove tipove, nove vrste bogatstava koje su oko vas. A ti trenuci u stvari će negde
direktno zagolicati. Bukvalno je to je nešto isto što mi je prikazano tako malo slikovito, da će zagolicati deo u vama koji će od tog trenutka početi da vam pokazuje koji je to deo izobilja koji u sebi niste, niste mu davali dovoljno prostora da vam, da vam se pokaže. Jer upravo zbog tih nekih delova koje smo, u stvari, u tom nekom kreiranju nas, kao nekog ko treba nešto da daje, uvek smo vezani za nešto što treba da nam obezbedi neku materijalnu stabilnost, sigurnost, neku platu, neku isplatu. Pošto sad zaista idemo tom nekom putanjom kojom ne znamo tačno da li radimo kako treba, šta pružamo, koliko pružamo, kome to treba, da li će se pojaviti pravi ljudi, prava partnerstva, da li ćemo uspeti da savladamo, da li ćemo uspeti dovoljno da damo od sebe da bismo zadovoljili možda, ne znam, možda sad ima velike potražnje za tim, pa da li ću ja moći to da stignem. Razne su tu sad neke teme gde, ja kažem, taj neki trenutak materijalno koje treba da nam dođe je nama još uvek jako velika stavka. A naučili smo da uvek ide jednom trasom. To neka trasa kako smo, ja nešto radim i to sad plasiram i meni za uzvrat dođe, ne znam, izvesna suma novca. I sada učimo da to nije jedino ispravno i nije nužno da uopšte ide tim putem i da jednostavno trebamo na prvo mesto da otpustimo taj jedan princip, apsolutno ga otpustimo, da jednostavno ne razmišljamo o tome kada nešto dajemo koliko god, ako znamo da je iz onog nečeg što osjećamo da želi samo da izađe iz nas. Da jednostavno to će nam uvek doneti baš ono što nam je potrebno. Navešću vam jedan moj primer, to je jučerašnje iskustvo, gde sam se dopisivala sa osobom koja na YouTube-u ima preko 200.000 pratioca. I on meni odgovara kako ja trebam da budem izuzetno ponosna na mojih 1.000 pratioca na YouTube-u, jer ja imam ljude, prave ljude, kojima ja pružam ljubav i koji su uz mene zbog te ljubavi. Bilo mi je jasno njegov sadržaj, on radi nešto što je potpuno drugačije i on je počeo u vreme kad je on bio nezrelija ličnost i njegov stil i sve ono što on pruža je sasvim drugačije karaktera i sadržaja. Međutim, možda bi i on sada kreirao nešto drugo, ali pošto ima tako puno pratioca, on ne zna možda kako da pređe u neku drugu priču, a da veruje da to nešto novo iz njega što bi izašlo bi zavređivalo isto toliko ljudi. I onda sam shvatila taj pojam izobilja. Pa ja sam toliko srećna za 1.000 i ne znam, stotinak ljudi koji su na mom YouTube kanalu i potpuno su zadovoljni i zahvalni za ono što ja njima pružam i stalno mi daju neku novu inspiraciju i koji mi nekako, ja kažem, uvek dođe taj neki, i kad ne dođe poruka, eto, tačno osetim talas koji dođe onako sa, ja primim neku novu energiju koju znam da dolazi, eto, od ljudi koji su prepoznali nešto od svega onog nečeg što im daje. Nebitno koje, anđelske poruke, uopšte nebitno koja osoba je u pitanju. Ja, na primjer, tu osobu nikad ne bi povezala sa nekim ko radi tako nešto, jer naša lična komunikacija je fenomenalna, mislim,
i pitanja koja dolaze meni od te osobe su, baš su mi draga i drago mi je kad ljudi se i osmele da pitaju neke stvari, kažu ja to ne znam, ajde, molim te, želim da čujem tvoje mišljenje. Tako da, to je neka osnovna energija koja će nas pratiti u februaru, jer sve vreme ćemo morati da savladavamo novo i otpuštamo staro. Konstantno će nam to biti plasirano, konstantno ćemo biti u tom nekom modu vidim gde je moja putanja i želim da nastavim dalje i tačno vidim šta to već stoji preda mnom. S tim što kažem, ovde ćemo direktno biti suočeni sa svim toksičnim i odnosima i osobama i direktno izloženi, ali samo zato što one sad nužno već moraju da odu ili da bismo mi bez tih takvih energija odnosa ljudi mogli da zaista nastavimo da najuzvišenije pratimo ovu liniju. Pozdrav Biljana. Ili mi sputavamo. Znate, još jedna stvar koja mi je došla, to je onaj pojam, nekad moje poruke idu na engleskom. Ne znam zašto, Divine Order je bilo ono kao nešto što me non stop onako kao ono trepćuće svetlo na semaforu. Sve je sad zaista u tom nekom božanskom tajmingu i poretku. I samo je potrebno da sledimo. A to divine order, božanski poredak, je došlo u jednom trenutku kada sam ja imala par nekih slučajeva, iskustava što u mom okruženju, što sa nekim ljudima koji su me kontaktirali, gde nađemo se u prilici da mislimo da je pametno da pomažemo nekim ljudima nešto, a ne vidimo da u stvari uskraćujemo njima iskustva koja su njima namenjena. E tako, em trošimo svoju energiju, radići nešto što nije naš posao i uvek završimo sa onim, aha, ja sam zadužio sad nekog. To je podsvest. Znajte, to je podsvestno. Iako ste vi sa najplemenitim namerama pristupili i dali sebe najplemenitim, obavezno ste tu etiketu nalepili negde iza. A ujedno smo uskratili toj osobi da prati svoju putanju rasta. A stari ego princip će tražiti tu međusobnu zavisnost. Zato oslobađajte svega onog nečeg što vidite da nije deo vas, ne pripadate vi tome. Možete dati savet, možete uputiti na nešto, možete dati primer. Ali nemojte određivati nešto što nije, što vam ne pripada sada. Sada, stvarno, ja kažem, toliko ne znamo mi još gde bijemo, samo nam fali još da se angažujemo u tuđim nekim. Biljana, evo ti, pozdrava. I kažem, to je neka, zaista kažem, mnogo lepa energija, podržavajuća, jer je potpuno čista. Samo ako stvarno se ne angažujemo više za one stare scenarije, svoje stare energije i da sebe ne ograničavamo, jer ovde zaista stupamo u svoju vezu sa onom našom suštinom koja uvek zna da mi idemo tim nekim božanskim poretkom i da smo time zaštićeni. Dok god sebe dajemo na način da ono što mi dajemo je iz našeg unutrašnjeg poriva, iz našeg unutrašnjeg poriva koji jednostavno nas samo najprirodnije, najspontanije daje. Danas sam ja želela da napravim taj jedan iskorak gde sam videla da sam početkom ovog meseca, ne, sredinom januara, propustila svoj onaj jedan trenutak koji mi je bio dat da ukopčalo se sve. Sledila sam se. Tog trenutka sam se sledila. U stvari, ono, kao nisam htela da priznam sebi da sam se sledila, nego kao, ajde da pustim da vidim šta to meni još znači. U stvari, znala sam da sam propustila taj trenutak, ono ignorisala. Ne, ja to ne mogu tako, ja to ne znam, ja to nikad nisam radila. Bože, kako ja to da radim?
I onda sam danas žela da snimim video pre ovog live-a. I odmah je bilo, ja nemam opremu za to, jer moj telefon, ne znam, 33 minuta, valjda ono nešto od videa, snimak onako, pa onda to prekida, pa onda videli ste kad nekad radim one mesečne preglede ili pun mlad mesec, pa ima, ali uglavnom mesečni su duži, pa tu mora da se seče, ono ne obavesti me neka trenutak baš kad je prekinulo, pa moram da otvaram, pa da vidim koja je poslednja rečenica i tako slično. I onda kao, ne, ovo ja, pošto prvi put radim, to mora da bude, meni sad odjednom treba tehnika, ne pita kolika da bi snimila jedan video. Međutim, kaže, Biljana, prošle smo isto. Da, samo će to neko da prizna, neko neće. Nebitno, ne mora da priznajete, priznajte sebi. Ja i Biljana smo one koje ćemo tu da pričamo o vama i da vam damo primjer da priznate makar sebi. I danas sam želela zaista da se otvorim, jer danas mi je i došlo opet putem muzike nešto fenomenalno. I ovaj video ću sigurno da snimim. Danas nisam imala vremena to da uklopim. Međutim, znajte da sam ja prošla bukvalno od 1. februara na ovamo, ja sam ja kažem, da li ja idem retrogradno? Jedino ja, nijedna planeta, ništa, kažem, da li ja idem retrogradno? Jer meni bukvalno na sve ono nešto što je bilo, čak što je one standardne stvari koje radim, za videe koje trebam da snimam, sve me je šibalo unazad, da sam sve radila onako na gurku. Jednostavno, ja znam da to moram da uradim, a ništa oko mene više ne funkcioniše. Ali sam sve to uspevala, ali kako sam sve to savladavala, kao da sve teže i sve teže radim, dok nije došlo trenutak kada sam se bukvalno srela sa principom, sa stavom koji je malo rečeno prepotopski. I situacija za koju kao, da li je ovo sanja? I onda sam onako, kaže Biljana, nemam koju planetu da iskoristim za objašnjenje. Ja nemam ni jednu ni kombinaciju, ni asteroid, ni senkicu od nekog. Znam ja da tu Hiron kod mene ima jako puno uticaja, jer on je sad na 29. Uran, Mars, kako mu se približava, to pršće na sve strane. I zato vam kažem, nemojte, to je ono prvi stav, nisi Biljana bila od početka. Potpuno nam je otvorena putanja, ako zaista sebe, to što Hiron hoće da isceljuje, da otpuštamo ta neka naša lična ograničenja, jer Hiron će ući u ovna gde će brusiti naš identitet, našu individualnost. A sada ono šta verujemo mi, s čim, s kojom verom, jer u ribama smo, šta ulazimo, kako sebe ćemo dalje, ako ne verujemo u sebe, u sve ono nešto što nam je dato i u postojanje ovog sveta i sve ostalo. A Uran i Mars će prštati i dalje. Oni će plasirati šta god bude trebalo, samo da se sve rasprsne, ali da mi jednostavno shvatimo koliko smo mi zreli sa svim tim. Kaže Biljana, Hiron hoće, tek će da nam pravi. Biljana, ti ne spadaš u onu kategoriju, ti si mnogo mlađa da ti je Hiron u ovnu, tako da mi koji imamo Hirona u ovnu ćemo, tu će se stvarno videti ko apsolvira iz te neke generacije. Tu negde te 60. 70. to je ona plejada ljudi koji su došli da bi čistili energiju iza Drugog svetskog rata. I to ona neka ograničenja da nam zlu ne trebalo, da se ne zarati, daj da kupimo 5 džaka brašna, na primer. E, to su te stare energije. Mislim da će se ovde mnogi
prepoznati. Još 10 sekundi, dragi moji, generalno to je energija februara. Ako bude još nešto, javljam vam. Želim vam mir i radost i vidimo se.